Za 2 godine nadam se da će Srbija izgledati mnogo bolje, da će Srbija prosto imati funkcionalne institucije, ali kako ćemo doći do toga, pitanja koje u ovom trenutku zaista nemam potpuno odgovor. Ja i dalje mislim, nažalost, da bez medijacije sa strane, dakle od strane Evropske unije ili nekih velikih sila, da Srbija kao tako raspolućeno društvo nema kapacitet da dođe do nekog željenog ishoda i do rezultata, odnosno do pomirenja. Mislim da ova vlast nema kapacitet da krene u neku konstruktivnu, pomiriteljsku, da kažem, misiju i da se vratimo na ono staro i mislim da će ta Srbija za 2,5 godine izgledati ipak drugačije. Ono što je jako opasno jeste što prosto Srbija u ovom trenutku ima ozbiljne ekonomske izazove pred sobom, ima ozbiljne energetske izazove pred sobom i to sve mogu biti trigeri za pojačanje prosto efekata krize u kojoj se nalazimo. I zato je u kontekstu evropskih integracija Srbija suviše važna da bi bila puštena tek tako sa strane. Jer ako se nešto nestabilno desi u Srbiji, dođe do nekih nemira, ti nemiri lako mogu da se preliju i preko granica regiona i na taj način ugroze i budućnost nekih koji su u ovom trenutku napredniji u procesu evropske integracije. Каков е вашият извод